Tu je, tako je, dakle, komunalac pirotski preuzeo te poslove ove godine, dakle, po ugovoru, dogovoru sa gradom Pirotom. Mi smo i tu vršimo uslugu stručnog nadzora po istom, dakle, dogovoru. Tamo se trenutno izvode betonski radovi, uskoro se očekuje, koliko sam ja informisan, da stignu te igračke koje će biti, dakle, instalirane, tako da ti radovi teku, da kažem, nekom ustaljenom dinamikom i bez većih problema za sada. Što se tiče gradića? Tu smo na stalnom kontaktu sa Kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj grada Pirota, koji na neki način koordinira tim aktivnostima. Takođe, dakle, tu smo učestvovali u izradi projekata i stručni nadzor tu već vrši Zavod za zaštitu spomenika iz Niša, tako da kažem, mi smo tu na neki način kao servis Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i tu gde i na koji način možemo pomognemo po našem.